インタビュー振ります。3、2、1。首位に勝ち点差3と勢いに乗る中で、今日の岩田戦、どのようなところに重きを置きますか？Kako ste postavili pitanje, takav vam je odgovor. Važna je utakmica kao tri boda. Tri boda su u njoj kao svakoj utakmici. To je ono što ja od početka pričam igračima, da mora se fokusiramo na to. Ako tako gledamo i ako tako idemo i dobijamo utakmicu po utakmicu, onda će i tabela da izgleda dobro i onda ćemo mi na kraju da budemo tamo gde mi hoćemo. Mi hoćemo da budemo u vrhu. 対戦相手岩田の印象を教えてください。そうですね、まあ各ポジションに、力のある選手が揃ってますし、攻守においてアグレッシブに戦ってくるチームだなという印象はあるので、まあ、相手の良さを出させずに自分たちの良さを出していきたいなと思ってます。Thank you.
sve čestke Đubilu na pobedi, pokazali su veću želju do kraja od nas da dobiju utakmicu i zbog toga su je dobili. Mi smo imali rezultat, imali smo kontrolu, imali smo sve, ali nismo znali da završimo utakmicu. Odličan ambijent, htio bih još jednom da pohvalim ovo, ovo je stvarno fantastično biti na ovakvoj jednoj utakmici i žao mi je samo što mi do kraja nismo bili na nivou na onom kojem smo trebali da budemo, sad ćemo da vidimo zbog čega je to bilo, nismo imali onu energiju kao što smo imali u prošloj utakmici.